Pravo na repliku, narodni poslanik Srđan Nogo. Ja razumem da postoji jedna velika konfuzija u politici SNS. Zalažete se za ulazak u Evropsku uniju, poslednji ste evrofanatici u Evropi, istovremeno kažete da ste najveći prijatelji Zapada i miljenici zapadnih vlada i ljudi poput Tonija Blaira, porodice Clinton i svih drugih evropskih političara, a sa druge strane vi ste i protivnici Evropske unije, vi ste i najveći evroskeptici, vi tražite alternativne globalne modele, vas ta ista međunarodna zajednica hoće da sruši sa vlasti. Tako da zaista je jedno vrlo konfuzno stanje. Da li ima, kao što se priča, više struje u Srpskoj naprednoj stranci ili ne, ja ne ulazim u to. Ali ovde je jedan veliki problem što ne može niko da uhvati šta je politika Srpske napredne stranke. Da li ste vi za ulazak u Evropsku uniju ili niste za ulazak u Evropsku uniju? Da li ste za ulazak u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu? Jer imamo poniženja koje nam neka trećerazredna država poput Hrvatske priređuje, a sigurno ima neku podršku u samu Evropsku uniju od nekih mnogo ozbiljnijih i mi to i dalje treba da trpimo. Ja pozdravljam otvaranje geopolitičkih alternativa i čak šta više, za vašu informaciju, mi smo bili ti koji su na razgovoru juna meseca ovde u Narodnoj skupštini predsedniku vlade Aleksandru Vučiću sugerisali da treba da se napravi jedan sporazum sa Kinom i meni je drago da je on prihvatio naše sugestije. Ja se nadam da je ovo tek prvi deo korak, prvi korak u tom jednom velikom paketu, to ukidanje viza. Nadam se da će se realizovati direktna aviolinija, a nadam se da će se realizovati nešto što je radio gospodin Viktor Orban, a to je ekonomsko državljanstvo koje bi moglo da nam omogući da isplatimo Međunarodni monetarni fond i povratimo jednu suverenost, jer je to takođe evropska praksa, pa se možemo na to pozvati. Tako da pozdravljam to i pozivam Aleksandra Vučića da do kraja to sprovede u delo.